slušajte me svi dobri ljudi, ja znam da vas ima puno tamo negde. 20. maja na stadionu Voždovac od 17 časova umetnička fudbalska reprezentacija Srbije igra protiv tima Fondacije Zajedno za život, za koju će nastupiti najveće fudbalske legende. Utakmica je naravno humanitarnog karaktera i sem vrhunskog kvaliteta koji ćete videti na terenu, to vam garantujem i obećavam, imate priliku da uživate i učinite jedno dobro delo. Sigurno ćete se osjećati bolje posle te nedelje u 17 časova. Učinite dobro delo, dođite u što većem broju. Vidimo se.